Kogod je jednom zavio pa skuvao sarmu, zna kako izgleda taj proces sa futoškim kupusom, a kako sa ostalim hibridima. Svaka iskusna domaćica reći će, nema mu ravnog. I baš zato smo u vreme kada se najviše konzumira kiseli kupus rešili da posetimo Futog i da od ni malo slučajnog gospodina Rajka Gligorića, jednog od najponosnijih proizvođača futoškog kupusa, čujemo kako je prošla ova sezona. Odnosno, za početak ga upita smo da li je sve prodato. Jeste, sve je prodato, to nažalost na ulici. Zato što država ništa preduzima, nego mi smo primorani da dođemo na ulicu, pa da prodajemo na ulici sav naš kupus, umesto recimo da ga neko otkupi, pa da se odnese. Ili da ga dajem trgovcima koji će da zarade više novac nego ja. Onda ne dam trgovcima, pa ga iznosim ja na put, pa ga ja prodajem na putu. I eto, već na samom početku razgovora sazna smo dve stvari. Jednu pozitivnu, da se prodalo sve što se proizvelo ove sezone, a drugu negativnu, da su proizvođači po starom ustaljenom običaju prepušteni sami sebi. Sreća u nesreći je ta što ima sve više kupaca koji odmah prepoznaju pravi futoški kupus i time nagrađuju ove vredne proizvođače. No i sad poznaje futoški kupus. 90% osoba znaju šta je futoški kupus. Beograd i ostale okoline ne znaju. Znaju ovi Čačku što proizvode i isto šta je futoški kupus. Ali oni isto se, čak i oni kupac, preprodavac, kupi u Čačku kupus, donese u Beograd i napiše futoški kupus. Mi kao iz udruženja se ne možemo boriti protiv toga. I onaj preprodavač što napiše na kombiju, na stiroporu, na kartonu, futoški kupus, koliko bi trebalo komunalaca i svega ostalog da bi, recimo, se to sprečilo na neki način. A mi to nismo u stanju. Toj praksi najlakše će za sad, dok se neko ozbiljnije ne pozabavi tom temom, a krajnje je vreme, stati na put sami kupci koji mogu na osnovu nekih karakteristika da prepoznaju pravi futoški kupus, kao što su ovalno spljošten izgled, belja boja, težina od 1,5 do 3,5 kg i manje prisustvo žila na listovima koji su tanki i savitljivi. Ono što kupci također moraju da znaju da ovaj proizvod koji nosi i oznaku geografskog porekla ima sasvim opravdano i višu cenu u odnosu na druge prisutne hibride na tržištu. On ima prinosa 5 vagona, ja imam vagon i po. Ili vagon po jutru. Sad se ima recimo 100 meteri po jutru, vagon, prinos. A on ima 5 puta više. I sad normalno da njemu se isplati dati i po 15 dinara, nego meni po 50. Jer ima opet veću zaradu. Drugo, naš kupus futoški koji je brendovan. Ja proizvodim seme. Ja proizvodim sve kompletno. Moja se proizvodnja kontroliše od rasađivanja do seče. Znači, karence ne sme da bude ništa. To je pod broj jedan. Broj dva, sve nam je hibridno. Komplet ishrana nam je hibridna. Jedino što tvrdim da je ovaj kupus upravo baš ono pravo, što bi se reklo, ko nekada. Zato što ja proizvodim seme i rasađujem, zalivam i proizvodim taj kupus. Upravo zbog svega toga cena nije problem kupcima, kaže naš sagovornik, pod uslovom da zaista kupe pravi futoški. Mnogi dođu, obiđu, napravi krugove, vide 30 dinara, 50 dinara kupus, dođu kod mene i plati od 70. Zato što zna upravo šta kupuje. I onda se iz godine u godinu sve više ponavlja. I onda više i ne idu dalje. Čim vide mene sa kupusom, oma staje i odmah kupuje, bili su zadovoljni. Puno za šta znam, 2-3 godine, bit će i sad. Jer ja tvrdim svima da je to zdrav kupus. Ja kažem, narednate, bebi, dajte odmah da jede. Male bebi, nema problema nikakve. A sada je red da saznamo kolika je proizvodnja našeg domaćina. Pa obično jedan hektar. Ne možemo više. Skupa nafta, skupo sve. Meni svako navodnjavanje ode 50 litara nafte.
E sad vi vidite kog tu treba navodnjavanje. S obzirom na činjenicu da smo se dotakli same proizvodnje, upitali smo gospodina Rajka koliko je bilo izazova ove godine. Idemo opet prvo cemena. Jer su bile jako velike kiše kad smo mi proizvodili rasadu. Bilo lojne kiše koje su raznijeli sve. Pa sad ti moraš ponovo da seješ rasadu, ponovo da ulažeš novce, ponovo sve. Kad se rasadio, onda je bilo opet ono još onaj užas u štogu veliki, koji bi recimo jedno jutro kupusa, pa 30-40% uništilo. Pa s ovi što je preteklo, išlo je dosta dobro. S tim, kažem, smo navodnjavali redovno svaku noć, svaku drugu noć se moralo navodnjavati. To je prvo, drugo. Vodili smo računa o svemu. Kažem, institut i Subotice redovno kontroliše kompletno. Oni odu na njih, oni znaju moje parcele, znaju sve. Telefona mi jave, Rajko, dobro je. Ili da li treba nešto ili ne treba. Ili dođu kod mene kući tu, popričamo šta treba dalje i tako. Ono što je bila karakteristika ove godine je da su visoke temperature tokom jeseni ubedile domaćice da je rano za kiseljenje kupusa i da ne gledaju kalendar. Te odluke skupo su koštale proizvođače. E pa to klimatsko doba se pomera. Mi recimo sadimo kupus oko Petrov dana, 12. jula. To je bilo uvek tako. Da bi on stigo, recimo da normalna porodica da ga stavi da ukiseli, da ima da 29. novembar, kad se kolju svinje, da ima kiselo kupusa i tako. E sad, ta klimatska promjena je jako velika. Udare te vrućine, koliko je bilo i 24-5 stepeni, i onda svi kažu rano mi je. Rano mi je. Sad čovjek na terasi nema neko domaćinstvo koja, pa da ostavi taj kupus u neku ostavu, šta ja znam, u stanu ljudi. I onda normalno mu je to rano. Njemu je rano, a meni je kasno. Meni propada kupus, puče i glavice, stigo je na vreme, a ja ne mogu da se oslonim i do godine na klimatsku promenu. Znači, ja opet njega moram saditi oko Petrov dana da bi on stigo. Jasno je da klimatske promene prave sve veće probleme i vidjet ćemo tek s godinama koje dolaze koje će biti razmere. Do tada vredni futužani rade sve što mogu da se o njihovom kupusu nadaleko govori i da se potrošači upoznaju sa njegovim karakteristikama. A gde bolje nego na manifestaciji u njegovu čast, Futuškoj kupusijadi, na koji naš domaćin uvek postiže zavidne, rekordne rezultate. Pa ja sebe smatram prvi, mada sam svoje drugo mesto. Zato što sam ja proizvođač kupusa. A ovaj čovjek što je bio prvi, mislim, on nije proizvođač kupusa, kao da kažem. On pravi rekord, da. A inače, ovaj godin ja sebe smatram za prvi. Pa nama to doprinosi mnogo. Upravo Mrčevci imaju svoju proizvodnju kupusa i svoje hibride. A kod nas nešto drugo. Ne mogu ja čačansku šljivu da proizvodim ovde. Ili oni imaju brend, ili Ivanjički krompir da ja proizvodim u Futogu. Tako ne može ni on da proizvodi futoški kupus, nego samo u Futogu. On može dobiti seme, on može dobiti sve. Naša se devojka uda za čačak i odnese futoške seme. Mi to ne damo. Ja recimo ne dam moje seme od kupusa. Možeš dati novaca koliko hoćeš. To sam ja proizveo i znam šta sam proizveo i znam kako je. Isto da vam napomenem, institut i Subotice kontroliše i seme. Kupusa, sve se zavodi. I pored svog truda, nažalost, opet je svaki kupus koji se prodaje futoški, svaki krompir ivanjički, svaka malina ariljska. Zato kupci, pazite, kupujte od proverenog proizvođača i dajte vetar u leđa onima kojima to treba, da bismo zajedno sačuvali naše blago.